Dobar dan želim. Moje ime je Siniša Blašković i u ovom videu ću vam pokazati kako da koristite Zoom aplikaciju kako biste mogli da prisustvujete webinarima i online sastancima u okviru WIN portala. Ovo što ću sada pokazati je vezano za mobilni telefon, što znači da je potrebno da odete u Play prodavnicu, vidite ovde desno gore, i da u gornjem delu gde kaže potražite aplikaciju, ukucate jednostavno Z, O, O, M. Kada se pojavi, kliknete tu na pretraživanje i pojavljuje se Zoom Cloud Meetings, instaliraj. Ova aplikacija će sada lepo da se preuzme i potom da se instalira na telefonu kako biste mogli da je koristite. Ako govorimo o kompjuterima, možete isto tako preko pretraživača da odete na Zoom, da skinete i da je koristite isto kao na telefonu i na kompjuteru. Kada se skinula, ona se instalira. Instalirana je. Sada ćemo izaći iz Play prodavnice i vidite da je Zoom instaliran. Kada ga otvorim, pojavit će mi se Start a meeting. Vidite dole, sign up, sign in. Prijavite se, znači napravite svoj nalog i prijavite se sa postojećim nalogom. To je ono što nudi. Međutim, nije vam potrebno za gledanje sastanka ni jedno od toga. Sasvim je dovoljno da idete na ovo Join a meeting. Vidite gore da traži meeting ID. Ovde je već upisano moje ime jer je pametni telefon, ali ćemo obrisati i pisat će your name. I kao što vidite, ima još dole opcija. Ne uključuj tu audio, don't connect to audio i turn off my video. Znači da se ne uključite sa vašim zvučnicima i da isključite vaš video. Ako ste samo učesnik koji želi da gleda, jako je dobro kliknuti da se ne konektujete sa mikrofonom vašeg telefona ili kompjutera, jer ga svakako tokom sastanke morate ugasiti da ne bi smetalo i predavaču i ostalim učesnicima svi zvuci iz vaše okoline, ali je veoma poželjno da ostavite video kako bi ljudi videli da ste tu. Sada ćemo izaći odavde da bismo otišli i našli kako da uđemo na ovaj sastanak. Poslao sam sebi pozivnicu za Zoom sastanak preko maila. Vidite, Siniša Blašković, Zoom meeting, kaže: Siniša Blašković vas poziva na dogovoreni Zoom meeting, Zoom sastanak. Tema je prezentacija Forever proizvoda i imate datum i vreme kada počinje. Ovde imate direktan link preko kog automatski možete ući na sastanak. To ću vam pokazati posle. Sada ćemo pogledati ovo što stoji meeting ID 730, to treba zapisati, 5218 4758, to je broj ovog sastanka i vidite lozinku Aloja. Ovakav poziv možete dobiti na drugi način, recimo preko Messengera, gde sam na svoj Messenger takođe poslao, evo ga, vidite poziv. Taj poziv je isti kao na mailu. Znači, dole sadrži meeting ID i passcode, to je ono što je bitno. Znači, broj sobe za sastanak i lozinku koja je u ovom slučaju Aloja. Koja god bude bila, to će biti ono što je bitno. Sada ćemo se vratiti u Zoom, evo nas, i ukucati meeting ID koji smo zapamtili, tačnije ja sam ga zapisao pored, 730 5218 4758. Nemojte zapisivati ovaj broj, jer će taj broj uvek biti različit. Uvek napišite vaše ime. Otkucajte vaše ime iz prostog razloga da se zna da ste to vi. I u ovom slučaju sam stavio da se ne konektujem sa audio sistemom, vidjet ćete i sami zašto. Sada se uključujemo u ovaj Zoom. E, i ovde mi traži lozinku. Lozinka, ako se sećate, je Aloja sa velikim slovom A na početku. Jako je to bitno da su slova tačna. I ulazim na sastanak.
još će tražiti gomilu dozvola, sve morate da dozvolite. I ovde je sad moja slika, join with video, i uključujem se na Zoom meeting. Sam sebi dozvolio. I evo ga, E, kao što vidite, sa dva aparata sam ušao na sastanak. I na taj način mogu da pratim šta se događa i kako sve to izgleda. Ono što je bitno dok ste na sastanku, ovde vidite da stoji Siniša Blašković, ovde znači, levo piše, kada kliknete na ekran, samo jedan klik, možete se audio uključiti. Možete zaustaviti kameru na moment, da se ne vidi šta se događa. Možete ponovo pustiti kameru. Na ovo više možete da čatujete sa pojedinim učesnicima ili sa svim učesnicima. Možete da podignete ruku da nešto pitate, raise hand, i ovde su oni osnovni settingsi koji se tiču ovoga, close. Jako je bitno da nam sad ovde uopšte ne dozvoljava audio konekciju. Ja tu audio konekciju kao osoba koja vodi ovaj sastanak mogu da dozvolim i da unmutiram sam sebe tako da ću se čuti na drugom događaju. Ovo je gledanje. Ako se konektujete sa audio, svi će vas čuti. Molim vas da obratite pažnju i da sve moramo. Sad ste čuli veoma. I ovaj zvuk. Je zapravo bio zvuk kada se uključi više mikrofona odjedanput. Molim vas, uvek nađite vaš mikrofon ovde dole i napišite, pazite da je ova crta preko toga. Jedino na taj način će se čuti kako treba. Kada se sastanak završi, ovde će biti mnogo više učesnika. Imate koji su sve učesnici. Trenutno sam samo ja. Znači ja sam kao host i ja sam kao ja. Možete videti sve ovo generalno. Možete zaustaviti, kao što sam rekao, vaš video i ponovo ga pustiti. Ako opet pustim zvuk kamere, kompjuter će imati svoj zvuk i to više neće biti toliko prijatno i zgodno i zbog toga ga neću ni puštati. Uvek gledajte da je mikrofon prekrižen, da slušate predavača sa slušalicama ili bez, jer ćete na taj način bez problema prisustvovati Zoomu. Sada ćemo izaći iz ovog sastanka. Ja sam izašao iz sastanka. Ja se uvek mogu vratiti na sastanak. A kako se mogu vratiti na sastanak? Sad ću sve ugasiti i otići ću na Messenger. Ako se sećate, tu je otvoren link. Siniša Blašković se poziva na dogovoreni Zoom meeting. Tema je prezentacija Forever proizvoda. Vreme kada to počinje. I da biste ušli na taj meeting, na taj Zoom sastanak, ne morate ukucavati broj. Dovoljno je da kliknete na ovaj link koji je ovde bio. Zoom se automatski otvara, traži vaše ime, Siniša Blašković, i opet join with video. I sada ja kao host ovde treba da dozvolim da se uđe, nažalost malo je iskomplikovan ovaj u zadnje vreme. Trenutno mi nije dao situaciju, ali evo sad pokušavam da vidim zašto.
Sad ćemo pokušati po ovo. Znate, postoje problemi zbog koji se, evo ga, trenutno mi je dozvolio da se uključim, znači to je sad moj problem. I evo, opet smo ušli u ovu sobu. Znači, ovde se opet nalazim ja i opet ja, sa jednog i sa drugog uređaja. I opet je naravno isključen zvuk, jer nikad ne treba da bude uključen zvuk. I dalje pratite sve što se događa i ono što je najjednostavnije, što vam uvek kažem, ovde uvek možete da kliknete, vidite, kad se pomerite ove dve tačke dole, trenutno je desna tačka sjajnija, sad je leva sjajnija. Ako kliknete da pričate, koristimo audio ovog uređaja i na taj način možete da ispričate što imate. Mikrofon je unmutiran. Evo, kao što vidite sada, mogu da govorim i može da se čuje to što govorim, ali uvek treba mutirati mikrofon da se ne bi čulo ono što se priča. Sada ću se čuti i preko kompjutera. I to je način na koji ćete gledati sve ovo što kada se sastanak završi. Sada sam opet mutirao zvuk na kompjuteru. Vidite da je dole desno slika moja, a slika koja je velika je osobe koja govori. Kada se sastanak završi, samo treba tipnuti na ekran. Vidite, ovde vam daje i podatke šta je tačno, koji je sastanak u pitanju. Napustite sastanak. Leave meeting. I na ovaj način smo izašli iz sastanka. Ovo je način na koji se koristi Zoom u okviru svega ovoga. Ono što je sada jako bitno, ovo što vidite, kada se klikne na link, vidite da stoji da prvi put koristite Zoom. Dozvoljava mogućnost da se skine sa Google Play aplikacije i da se skine sa Zooma. Ovo je bitno za kompjutere, jer na kompjuteru treba da skinete sa Zooma, tačnije sa internet pretraživača. Kao što vidite, trenutno mi otvara internet pretraživač i to potpuno pogrešan, ali ćemo Zoom pronaći, Zoom US, i kao što vidite, ta stranica vam nudi mogućnost, sada ćemo da vidimo gde je, znači da gledate preko interneta, ali isto tako vam nudi mogućnost i da skinete Zoom aplikaciju na mobilne telefone. Nije isto na mobilnom i na kompjuteru, ali u svakom slučaju web aplikacija na kompjuteru je mnogo jednostavniji, jer nažalost kada radimo na telefonu ne radi internet isto. Za kompjuter ako bude trebalo će uraditi posebno ako se ne budete snašli. Ali suština je da možete najjednostavnije da uradite, da skinete Zoom aplikaciju, da zapamtite uvek Join a meeting, da unesete ID meetinga koji piše na kraju poruke, da unesete vaše ime i na taj način ulazite u Zoom meeting i tada će se od vas tražiti da ukucate lozinku koja je stavljena. Gledajte sastanak sa isključenim mikrofonom. To uvek možete uraditi na samom početku, znači ne konektuj moj audio. Ako kliknete na ovu ikonu, koja je zelena u tom slučaju, neće se uključiti vaš mikrofon i time posle nećete imati problema i ometati predavača i ostale učesnike. Jer predavač će onda biti prinuđen, čak da i on isključuje mikrofone pojedinim učesnicima, iz prostog razloga one kakofonije koju ste čuli u jednom momentu kada se sve uključilo. Nadam se da vam ovo može pomoći.
jer ovo je način da prisustvujete Zoom sastancima koje će biti organizovani u veoma skorije vreme. Srdačan pozdrav!